Ali, ne zato što im se sviđaš, već zato što žele da vidi koliko si meka. Pre nego što te živog pojede. Hollywood je surov grad. I posao je surov. I ako ne paziš na svaki korak, jedna od ovih dve stvari će te ubiti. Što je, čini mi se, i potok ove priče. Nekada sam zastupao glumce, nije mi trebalo mnogo da shvatim da su glumci ludi. Imaju običaj da budu paranoični, narcisoidni i sve u svemu gluvi za potrebe i osjećanje drugih. Dobra vest je da mogu da budu i šarmantni, zavodljivi, harizmatični. Ali, jako je malo onih stvarno nadarenih, da je prisustvo u njihovom društvu privilegije. A za one sa pojačanim egom, slava možda bude i gore od heroine. Show biznis je u celini jedna ogromna, neskladna porodica. Svi se plaše sobstvenog neuspeha ili svačijeg uspeha i možete pretpostaviti da svi lažu baš sve. Pa, jeste pogledali neka biografija nekog glumca? Dole, po poslovne veštine, govori tri jezika, žongler i akrobata, jaše konje, vozi motore. Pa u stvari imate sreću, ako znaju da voze auto. Izbegava gužvi i hollywoodski krem. Kada bi palestinski bomber samoubica digao u vazduh krilo u četvrtak popodne, verovatno bi poveo sa sobom polovinu Jevreja i tri četvrtine najmoćnijih ljudi iz grada. Vajt lišar da ne. Znam da si ljud to bol, ali kunim ti se Bogom da imam još samo 20 strana da napišem. Evo, predat ću ti sve do kraja nedelje. E, ako si ti napisao, ukupno 20 strana, ja ću te poljubiti u dupe u sretnom na crni. Sjedan sam. Imam blokadu. 6 strana pišem 6 nedelje. Svako večer kad idem u krevet, ja obećam sebi da više neću da ih pogledam i da ću da pređem na sledeću crnu. Ali svako jutro odem do kompjutera i počnem iz početka. A osim toga, vi i ja se užasno svađamo. Užasno sam potresen mediji, a i počeo sam mnogo da pijem. Cijelo posle podne idem od studija do studija i zigravajući budalu po glupim audicijama. Muka mi je od svega. Hoćeš čas? Hoću, ali prvo ću da se istuširam i presvučem. A možda da pre nego što odeš do kupatila, izvedeš muzu jedan striptiz. Odvratan si! Pa ti se uvek žališ da ne vodimo ljubav. Pa ja ti samo nudim! A ti si tako i nezainteresovan. Samo hoću da se istuširam, popijem čašu vina i malo se opustim. A zašto se ne bismo opuštali zajedno? Dobro, kad si navali, ajde, polazi. Ma, zaboravim! Ne treba mi pažnje za žaljenje! Koji ti je? Zašto si takav? Koji je meni? Koji je meni? Pitaš koji je meni? A koji je to meni? Da, stajno si nagrudan! A da li ti je nikada pao na pamet da sam nagrudan zbog toga što mi ti ne poklanjaš nikakvu pažnju? Ni ti pokazuješ nikakvu simpatiju što ja baš sada prolazim kroz najmizerniji period u svojoj celoj sebojnoj karijeri! Daj, molim. Si ti čuo nekada nešto kao, volim te, Bobi. Hajde, hajde da se tuširamo zajedno. Umesto što stalo ja moram da se osjećam kao najopitni prosjak. Ja ne umem da čitam misli, ako ti je stalo do tuširanja, sam nam kaži. Pa zato sam i rekao da hoću sa tobom. I ja sam rekla, hajde i ti onda kažeš za pored. Radušte. Zašto mi to radiš? A tako je, uvek si ti u pitanju. Nikad palo na pamet da bih ja češće vodila ljubav sa tobom, kada bi ti uradio nešto lepo! Umesto što si stalno smrknut u četiri popodne i tražiš kaznu.
očevi. Pravi si skot! Možda će tvoj dečko hteti da ti oriše. Pijem. Mnogo pijem. Pijem toliko da mi treba celo jutro da odvojem glavu od upeta i počnem da pišem. Hajde, počitaj ovo. Šta je to? To ti je novi film Dara Dagsrda. Snimanje počinje za 6 nedelja u Pragu i treba se prerati. Rekao sam mu da ćeš ti to da urodiš za 3 nedelje. Nema šans. Mislim da bi bilo pametno da uzmeš neki dolar ekstra pre nego što te potpuno prekrito sranju koji ću postim zadatak. Si bacio jarak zajedno s onim što je ostalo tvoje karijere. A čoveče, ja ni u svom stranju ne mogu da pređem 6. stranu, a kamo li da prebrojim tuđa stranja? Na samo treba da prikupiš malo pozitivne energije. Ispušti rok sa promjenom i stavi 150.000 u banku, šta to može da bude loše? Ako sam spao na vašim u prevedu tuđih scenarija, onda sam ja totalni loser. Slušaj, Bobi. Ne budeš li završio taj scenarij do kraja nedelje, obojici ćemo biti teško ljudi. Između njega i mlađe sestre njegove umrle žene. Dajte to pomislite.
Pa nećete verovati. Zaista tako mislim. Gospodine Njuman, možda ćemo nekad, Bože zdrave, raditi na nekom drugom projektu, ali sve mi se čini da ovo nije trenutak za tako nešto. Gospodine Njuman, već odavno želim da vam kažem da se već dugo divim vašem opusu. I, kako je prošao sastanak? Sastanak je bio sjajan. Pitao sam ga da li si mu lepša spreda ili od pozadi. Ili mu se više sviđaju tvoje usne ili tvoje uši. Ti si najobičnija varljiva kučka. Ti si jedan alkoholičarski gubitnik! Pitao možda zašto ja imam ljubavnika, jel? Možeš li da se setiš kada smo posljednji put otišli na ručak zajedno da se nismo posvađali? Ili kada si me posljednji put poljubio? Ili vodio ljubav sa nama da nisam morala da te molim? Možeš li uopšte da se setiš kada si posljednji put bio trezan? Pa vidiš, ja ne mogu. I više nisam mogla to da trpim. Bila sam toliko usamljena da bih te prevarila i sa bazenđijom kad bismo ga imali. Pa kada se osjećaš tako jadno, što ne spakuješ svoje stvari, ne izgubiš se iz moje kuće. We'll be right back.
skučeš milion dolara, moći ćeš tim novcem da započem posao. Rekla sam ti već da smanjiš doživlje. Ne pritiskaj me. Ne mogu samo tako da uzmem njegovu karticu i prebacim milion dolara na račun nepoznate žene. On nije ti smetao pritisak u poslednjih sat vremena, a? Raymond, stvarno ne mogu da ubedim Marija da ti dam milion dolara da bi ti naprasno postala latinoamerička moćnica. Nema ništa od toga. A kako bi bilo da ja lično razgovaram s Marijom? A jel mi ti to nagoveštavaš da ćeš, ako ti ne obezbedi milion dolara, reći Mariju za nas, a? Pa ne mora da dođe do toga. Ako misliš da možeš da me ucenjuješ, da mi izjebeš za milion dolara, ako pretim da ćeš reći moj muzi za nas, jako grešiš. Misliš da možeš da se zajebavaš sa mnom zato što sam bogata i udata za milionera, ha? Slušaj me, Ray. Bilo je lepo, ali postala si pohlepna i gotova. A kako bi bilo da ja sada nas zovem Marija, a? Telefon, pokupi sve brojeve koje Raymond zvali i koji su zvali njima. Porazgovaraj sa komšijama. Kako god da ti kažeš, šefe! Kako se zoveš? Liza Pacovski. Kad si već toliko toga promenila na sebi, mogla si tog Pacova da izbaciš od predstavlja. Šta dođeš u Bino i Raymond? Ja sam njena studentkinja. Kakva studentkinja? Studentkinja glume. Pa da. Valjda sam mogao i da pretpostavim za nekog tako lepog. Gde je držala predavanje? U školi pozorišnih umetnosti, West Side, na Pico Boulevard. I koliko ste vas dve u romantičnoj vezi? Nismo mi u vezi. Ako nje kući si bila, zato što šta? Zvala me da razgovaramo o sinoćnoj sceni koju sam radila na času. Koja je scena u pitanju?
iz predstave, posle pada. Artur Miller. Dobar komad, od uvek sam morao te komad. Volio bih da vidim kako vi to izvodite, a? Dobro, znači došao si ovo i šta? Pozvonila na vrata. Da. I kad nije bilo odgovora, ti si rešila da obiđeš oko kuće i uđeš u spavaću sobu u prst klizna vrata. Vrata su bila otključena. Ja sam još u nevenici, ja nikad nisam videla mrtvaca. No, znam, znam, jako strašno. Ajde, ako želiš, to budu se. Koliko mi bude bilo potrebno još nešto... Idi, lakši. Boga me! O! Ovo mora da ima preko 200 armika seta. Je li to bilo u rekorderu ili ti stavio? Ne, ne, nije bilo u video rekorderu, ja sam stavio. Odlično. Znači, imamo nekoliko stotina sumnjičnika. Posto moramo da uzemo ovdje, da sam teori ti sliči da... Ne ćemo sve da pregledam! Si razgovarao sa komšijem? Jesam. Jesam, jesam. Pa, u suštini, ništa što nismo mogli i sami da postavimo. Prijatna, seksi, šarmantna. Koja je dovodila žene ovdje u razne sate, ali, što se tiče sinoć, nije viđena nijedna žena koja je dolazila pokojnoj Raymond između 9 i 11 časova, što je medicinski istanik inače procenio kao vreme smrti. Dobar dan. Da. Gospođa Linda Paulson. Ja sam. Detektiv Denis Farentino. Da li biste bili ljubazni i došli na jedan informativni razgovor u vezi sa ubijenom Raymond? Pa nisam sigurna da mogu odmah, ali rado ću se sastati sa vama, gospodine detektive Farentino. Želite li da me ispitate u zatvoru ili biste više voljeli da dođete kod mene kući na šoru kafe? Pa dobro, kod vas kući će biti bolje. Mislim, plašam se da bi vrištanje sumnjivaca koje panduri tuku možda mogla da vas uznemiri. Već mi se sviđate, detektive. Budite kod mene danas u 4. Beler posed, 424. Pogledaj! Još jedno veliko umetničko ostvarenje! Raymond Montevideo. Malena Liza Pacovska. Romantično. Raspitam još nešto, gospođo Paulson.
Ako ste je jedva poznavali, kako tvrdite, a kako to da ste zvali telefonom i to baš te noći kada je ubijena? Pozvala sam i da bih je pitala kog partnera da uzmem u sceni koju sam spremala za čas. Steno, a koja scena u pitanju? Uloga Meg, mačka na usijenom limenom krovu. Ljudi kažu da je tenis i Williams prevaziđen, a da ja sam od uvek vrlo te krovu. Doviđenja, gospođe Polsa. Potrošiti milijon dolara na žurku, pa to je isto kao potrošiti 1000 dolara na flašu vina u restoranu, znaš? Može ti potruditi za pukanje, ali bez obzira koliko je dobra, za par sati će prerasti isto stranji ko neka loša. Pa pusti jedi ljude, da se samo veličaju, to im je posao. Družene, shvatio sam koliko sam se sjebao. Alkohol mi je spržio mozak, razdorio brada, presušio slavno. Kada bi mi napustila, shvatio sam to kao poslednji poziv da se saberem i da učim nešto sa sobom. Vratio sam se u kolosek. Samo tobom. Hoću da pokažem vi da sam drugi čovjek. Želim da mi pružiš jednu šansu. Pa ti izgleda da si krenuo redom da tražiš drugu šansu kada si shvatio sve to sam. Radim dan i noć na završavanju natrata za Briana Grazera i do kraja nedelje završavam. A što je najbolje, prvi put posle toliko godina imam ideju za originalan scenariju, pravi dinamit! A o čemu je scenariju? Ne mogu sad ti kažem. Kada pričam, onda ne pišem, a sad mi ne pada na pamet da svoj stvarnočki fokus prošim pričajući o tome. I jedi. Vidi, Bobi, dugo te poznajem i jedno sigurno znam, a to je kada srneš, a kada ne. I sada po tvom glasu znam da ne srneš i daću ti drugu šansu. Ali ne zato što si me ubedio, zato što ti bezuslovno verujem, nego shvatio sam da sam izabrao najgori mogući trenutak od toga. Hvala, čovječe. I izvinuj za to. Linda! Izgledaš fantastično. Ja sam... Bobby Newman! Pisao sam ovaj film. Ali... Sigurno je pamtiš po tome što ste ti i moja žena zajedniš na časovoj klubu. Kako ti je žena? Vi, odlično. Je li to? Nisam je video. Ali ako jeste, nije sam. Stvarno mi se dopao film. Odličan posao. Hvala, Linda. Čula si za Regu? Zar nije strašno to što se dogodilo? Zapanjena sam. Od kad se to dogodilo, ne mogu nikako da se dovedem u red. Ja... Mnogo sam tužna. Jesi li već razgovarala sa pandurima? Jesam. Ispituju svakoga ko je ikada uzimao časove kod nje. Vedokno su razgovarali i sa tvojom ženom. Nikada ranije nisam bila u policijskoj stanici. Dobro, mogli smo ovo da obavimo na nekom prijatnije mjesto. Ne, baš sam htjela da vidim. Mogli da vas pokne kafu? Ne, hvala detektive. Zovite me Denis, molim vas. Hvala. Neću vas pitati da ja vas zovem Veronika. Jedino me otac zove Veronika, svi ostali me zovu vi. A udati ste vi? Razvedena bolje rečeno, napustila sam ga iste večeri kada je Raymond ubijen. Koliko dobro ste još poznavali? Ne mnogo, zapravo samo profesionalno, ali bila je odličan predavač i veoma šarmantna devojka. Kad pokušala da vas muli? Raymond je svakog muvala, bila bih uvređena da nije. Vi niste uzvratili tako? Ne. Dobro, znate li vi nekog onda ko jeste? Osim mene nisam sigurna da poznajem ikog ko nije.
Jel poznajete Lindu Polsku? Naravno. Ona? Raymond? Da. Ne znam, vidite, Linda je veoma privlačna žena i udata je za veoma bogatog tipa. Ako bi trebalo da pogađam, ne znam stvar. Znam, ali šta je to što je činilo Raymond tako privlačnom za ženu? Nije se svaka žena osjećala seksi i uvek je jasno pokazivala da u pitanju samo seks. Nikakva veza što privlači dosta žena. A vas ne? Valjda nisam taj tip žena. Dobro, pa je li imala ona neki neprijatelj? Šta je smešno? Izvinjavam se, ali kao da čitam ulogu iz serije Red i Zakon. Hvala vam što ste došli. Bilo mi je drago. Ko je zadužen za ovaj slučaj? Ne znam da li je zadužen, ali mene je ispitivao izvesni detektiv Valentin. Znam da nije baš službeno, ali da li biste izašli možda sa mnom nekad na piće? Nikada nisam izašla sa policajca. Imate moj broj, pa pokušaj. Še jedno pitanje vi, samo pre nego što završim. Je vama možda poznato da je Raymond volala da snima sebe dok spava sa ženom? Ne. Nikada to nisam čula. Jel jeste? Nije. Mislim, nije koliko ja znam. Kakva jeziva pomisa. Javite mi se. Jer sumnjio je neko? Mislim da ne. Bar ja nisam stekla takav utisak. Slušaj. Radim nešto na ovom scenariju. Mislim da imam ulogu koja je za tebe savršena. Mogli bi dodamo neku kafu ili tako nešto. Ja obično ručam u Ivy na bulevaru Robertson. Ako hoćeš, možemo sutra da se nađe. Sjajno. Slušaj,
Zvao sam te da bih ti ponudio da zana redno zeš bio. Ti bi mi dao građe, ja bih to predočio priču. Ne vero. Kad god sam pokušao nešto da napišem, meni bi se smrzao mozak. Zato i treba da radimo zajedno. Ti ih ispričaš meni. A ja ih napišem. A zašto ste se razišli, ti i vi? Zato što sam bio obuzet samim sobom. Pa ko u ovom jebenom Hollywoodu nije obuzet sobom? Pretvorio sam se u groznog muža koji sjebao vrak. Greška koju ako ikad dobijem drugu šansu, nikada više neću napraviti. Evo, znaš šta je za mene veoma seksi? Šta? Iskrenost. Nikada nisam srela muškarca koji sa toliko iskrenosti govori o sebi. Kao ti. Hvala. Ne bih da te zbunim. I razumet ću ako misliš da je prerano. Ali, možemo li negdje da odemo? Hoću da vodimo ljubav. Onda se ispostavlja da je oženjen jednom glumici iz Limonine grupe.
njihov brat bi krenuo tužbu. Baš onda kada Remu pokupio. Pa dolazim u kuću tog pisca. A! I šta otkrio? On ima ovaj teleskop. I kada sa terase kuće pogledaš kroz njega, šta vidi? Šta vidi? Remorinu kuću. Vidiš, bio sam u pravu. Ti bi bio dobar pisac. Zato što tako razmišliš? Ono se pisac tako sjepan. Zagleda kroz svoj teleskop kada bi njegova žena tako da na času glume. Oni umjesto toga on je vidio krevetu sa tom Remu. Toliko blizu da može da vidi pupuljice na njenom dupu. I nakon što ljubomore, pisac silazi do Remorine kuće, obračunava se sa njom, mit po mit, burkanje, prestrovanje i... BAM! Pisac je udarao glavu i ubio. Ja sad poručniče, treba samo da nađeš žvakaću gumu sa mojim jasnim otiskom. I zakucao si mu do kraja. Nisam je rekao da si ti ubio. Samo ti kažem da treba da naučiš tako da razmišljaš, tako ti ko ovo razmišljaš. I jedna stvar vodi ka druga, druga ka treću i rešio si slučaj. A kako si tako siguran? Da je nisam ja ubio. Što ovo zločin nasilje? Jesi mi malo pre rekao da se plašiš nasilje? Da, ja se plašim nasilje. Ali riba mi spala sa ženom. Možda sam toliko ljubomoran da moja urođena plašljivost podrže moje želje za osvetom. Da, samo što nije bilo znakova borbe. To bi se valjda očekivalo da je ubio ljubomorni muž. Nisam baš tako siguran. Suočiš se sa ribom koja okrevati se tvojom ženom i udariš realno na grudu. Jebeni idiot! Zašto? Pročitao sam ono tvoju priču. I ne sviđa ti se, a? Ko nije da mi se ne sviđa, mi ti tu sad imaš kao priču o psu Bobu koji govori i postaje predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Stvorena za Disney. Kakva je to ideja za priču o policajcu? Pa to je priča koju moraš da daš u HBO, drugačije! Slušajte, imaš policajca, predsjednik, žilo, da okriva suoči sa bilo kim.
jednom je slep. I ako hoće dalje da bude policajac, mora da nauči da koristi mozak, ne može više samo mišićima da radi. Osim toga, mora da nauči da veruje drugim ljudima, što ga dalje čini emotivno ranijim, a da ne spominjemo njegovu potpunu zavisnost od psa. Tačno, bako, pravo si, u pravo si. Kada počnemo zadržavanje? Došao je kod moje advokatice. To je trebalo da bude
sastanak za namirenje. I, gde ti je advokat? A šta se desilo sa zdravo, Bobi? Drago mi je što te vidim, Bobi. Kako si, Bobi? Pa tek onda gde ti je advokat? Gospodine Njuman, iskustvo mi govori da ako ste jedna strana pri razvodu pojavi bez advokata, postoji direktor sukup sa stvarnom situacijom. Stvarna situacija je bar za mene da bih volao da bih priliku da mi se žena vrati. Dona, neću sedeti ovde i trpeti ovo. Hoćeš li mu, molim te, reći da mu se žena neće vratiti i da njegova žena hoće razvod? Ništa što on kaže ili uradi to neće promeniti. Gospodine Njuman, vaša žena vam se neće vratiti. Što će vola vi? Nemo razgovarati sa njom kao da nisi moj postoji. Pa bili smo u braku 6 godina, volili smo se. Ja tebi još uvijek volim. Volim. Gospodine Njuman, vaša žena je vrlo jasno rekla da nije zainteresovana za pomirenje. Ako je zaista volite, otići ćete, naći sebi advokata i zakazati sastanak za neki drugi termin. Gospodjo, začepite. I poljubite vam mjesto koje najviše volite. Vi ponovo piši. Batalio sam bići. Prodao sam nešto dobe linije. Radim na ovom HP projektu koji je stvarno dobar. Priznajem da sam jedno vreme bio davež, ali sa tim je gotovo puniti se. Evo iću na terapiju ako želiš. Jezika treba da ti ponovim, ne! Što da koliko jezika treba ti kažem da te volim? Mada ti si jebala oko i tretirala me kao da sam govno. Što sam možda zatuživao i... Ali stvari u tome da su se stvari promenile. Ja sam se promenio i... Sjajno, drago mi je zbog tebe, ali ja sam se promenila. Više se ne volim. Sada samo hoću razvod pa da nastavim sa svojim životom. Tek tako. Tek tako. Tek tako. Pa nije tek tako. Posle 6 godina, posle pokušavanja, posle preklinjanja da ideš na terapiju, posle pijačanja i omalovažavanja, posle strpljivog čekanja i nadanja da će sve to proći, nadanja da ćeš ponovo početi da me posmatraš kao ženu, ne kao stvar koja se šeta po tvojoj kući! I prema strancu bi se ponašao bolje nego prema meni! Hoću svoj život nazad, Bobi, hoću da budem sa nekim ko me je stalo do mene, ko me podržava i ko me ohrabrije, sa nekim ko želi da podeli život sa mnom! A da li možda Jared Axelrod hoće da podeli život sa tobom? Da li će da šutne svoju ženu zbog tebe? Sad kad si sama, kada ne moraš da se iskrataš i sa muževa ili kreća? Da li oni dalje uzviša tvoje pozive? Da li dalje čuš komu svoju stvar u tebe? Svakog dana po telu pred izdula! Si takav gubitnik! Zauvek ćeš ostati gubitnik! Ja ne živim u nekom Hollywoodskom apartmanu i ne čekam da me pozovemo još jedin dečko! Jebi se! Gospodine Njuman, pronađite sebi advokata i kažite mu da me uzove. Sadrži imena svih žena sa kojima je spavalo prethodnih nekoliko godina sa kratkim komentarima o tome šta, kako, koliko dobro to rade. Evo ti, na primjer. Ti si podan. Moralna, pitbulls, grištanica. O Bože, ne. Tamo je bila i video kaseta. Nemoj, molim te, Denise, molim te, nemoj, molim te, Denise! O... Nisam imala pojma da takva sveta postoji, a i nikada nisam imala za
znam da verovatno više nikada nećeš hteti da me vidiš, ali molim te da mi veruješ. Ne drogiram se, nisam ubila Raymond i nemam pojma kako je sve to zaspalo moj auto. Vidi, više nije važno da li ti ja verujem ili ne, jer ovde ja imam apsolutno dovoljno dokaza koji tebe okrivljuju za ubistvo. Osim toga ti nemaš ni alibi. Imam. Pa da čujem onda. Te noći kada je Raymond ubijen, te noći sam bila, bila sam u... Gde si bila? U hotelu Peninsula sa Jaredom Axelrodom. Znaš, nisam smela to da ti kažem, jer ti se neko dopada, ne govoriš mu o vezi sa drugim. Da li mi verujem, Denis? Verujem. Vedu sam. Sve ovo dok se proverim, ne mogu da put ti ideš. Ha ha!
znate ovde, majka i humanija. Vrlo često i meni kaže da sam nedostupan. Pa, kako mogu da vam pomognem, gospodine detektive? Treba da razgovaramo o vi i Vals. A šta sa njom? Šta sa njom? Imao si vezu sa njom. Hej, hej, hej! Polako, detektive. To uopšte nije tačno. Zabog, ja sam oženjen čovek, imam decu. A ne glumica. To bi bilo isto kao da sedite u tanjiru iz kojeg jedete. A onda ne govorimo o tome da mi je muž veoma blizak prijatelj i kolega. Molim vas, gospodine detektive, to su obične izmišljotine. Nikada, ali nikada ne bih tako nešto uradio, uveravam vas. Moj da mi morališiš ovde, znaš? Da ne bi sledeći put razgovarali o tvojoj kući za večeru, dok se tvoja žena i deca pitaju šta kog vraga neki hollywoodski detektiv za ubistva hoće od njihovog tatice. Au, čoveče. Imaš apartman u hotelu Peninsula. Želim da to sramotim, ali hoću ako mi ne kažeš istinu odmah. Dobro, de. Proveli smo neko vreme zajedno, ali o čemu se zapravo radi? Ušla da uputim samo gde je bila one noći kada je Raymond Montevideo ubijen. Isuse, ti sumnjaš na vi? Da li si bio sa njom te noći? Jel ona tako kaže? Jarede, nemoj da me zajebavaš! Slušaj, detektive, moram da znam, hoće li me tu ugristi za dupe, jer ako hoće... Na koliko načina hoćeš još da ti ponovim, da mi nije cilj da to sramotim. Toga, ja sam veliki obožavalac kao grada. Okej, malo smo se zabavili, znaš kako to ide. Ne da ja to tražim, ali kad ti padnu krilo kao što jeste, nije američki reći ne. Znači, bio si sa njom prema. Jesam, i sada je gotovo i stvarno bi mi bio prema. Tvoja tajna je kod mene sigurno. Cenim tvoj istrag. Nego možda da kažeš Silviju. Da ćeš sledeći put naći vremena za mene kad dođem. Samo da bi čuo viđenje jednog policajca i baš onda
baš onda kad ti se učinilo da si dobio na lutriji. Ti i tvoja žena se žestoko posvađate u kancelariji njene advokatice, jer... Bože moj, ti hoće da ti se ona vrati, ona to neće. Pošto si najobičniji ljubomorni gad. Odlučuješ da ih podmetaš, da im oni ubistvo. Podmećeš i kokain ovo, podmećeš požar. Kada vatrogasci stignu, nađu kokain za ovo panduri i panduri pronađu malo crnu beležnicu i kasetu. I bingo! Bingo! Kokain je samo navad, tako? Glavni dobitak je da vi bivo ukapšena zbog ubistva Raymonda Davida. Pa? Prilično dobro, a? Zadivljujući! Pa ti se stvarno zadivljujuće mu. A hoćeš ti da čuješ moju teoriju? Samo to. Ok. Evo je moja teorija. Ti ispituješ moju ženu kao deo istrage. Ona te gleda svojim divnim očima. Kao što gleda svako muško koje sretne. Pa jebi ga muško si. Poveriš da probam. Tako i ti izvedeš na večeru. Uradiš svoju ustranu kolombo tačku. Pričaš joj o slučajima na kojima radiš. Kako bi je brže bolje svalio u krevet. Međutim, kad stignete na parkingu, sve vrvaju od vatrogasnih i banduskih kola. A oni hoće da je uhapse zbog kokaina koji nalaze sedište automobila. A tu nalaze i Raymondinu crnu i beležnici i kasetu. Raymond, joj je dao ocenu B+, a ti si besan. Pa ti si besan. Što nisi mogao da se obrebeš? Pa možda i da uporediš svoje tvoje sa njima. I tako je ti privedeš. Ona sve porič! Kaže, nešta kaže. Kaže, ja sam te noći bila. Sada ja nema Maksero, no. Pa što je meni sve moj muž namestio? Proveri! Cviže, cviže. Nije loša, a? Nije. Ovom dosadašnjom teorijom ideš onako krupnim koracima kad se opstveno hači. Za šta? Za šta? Za saučestništvo u ubistvu, mešanje u policijsku istragu, mešanje u pravdu, zavera, biraj se! Ovo nije Kolombo, Denis. Moraš sve to i da dokažeš, a? Nisam siguran da možeš. Da nabavim nalog za pretragu tvojeg kompjutera. Šta hoćeš da mi kažeš da scenarijo koji pišeš neće da mi pruži dovoljno dokaza? Evo šta ćemo. Prvo, hoću 25% od prode scenarija u deo slavi te serije. Drugo, reći ćeš mi sve što znaš. Šta si vidio, šta si uzeo, sve! Ako nećeš, kunem ti se da ću se lično pobrinuti da završiš u zatvoru na najmanje 25 godina. Pa ćeš onda imati o čemu da pišeš. Pristajem. Da mi bilo zanimljivo ići kod Raymonda časove glume, čisto da malo razmrate glumački mišići.
Opet. Sad, ono što nam niste rekli je da niste razgledavali samo govor Kačića. Pa na što tačno ciljete, detektive? Loni, budi ljubazan, pritisni play na... Sa zadovoljstvom, čepe! Pauza. Sa zadovoljstvom, šefe. Odakle Otto? Pa, Raymond je volao da snima svoje avanture s krivenom kamerom u plakadu. Znam ja da ovo nije pravi odgovor, ali po datim okolnostima će proći. Zašto me to ne iznenađuje? Loni, da ti budi ljubazan opet pritisni play na video rekorderu. Sa zadovoljstvom, šefe. Da ja isključim ovaj uzbudljiv i napred film. Samo izvolite. A čini mi se da ste mi preko telefona rekli da mi neće biti potreban advokat? Pa i nije vam potreban. Vama je sad potreban prijatelj. A ja treba da mislim da ste to vi. Naravno da ne. Pripustit ću to vama da odlučim. Kad vam budem rekao ono što imam. Slušam vas. Recimo da pozovete advokata. On će vam reći da ćutite. I onda ja nemam drugog izbora, već da vas uhapsim. I onda sve postaje deo sistema. Vas će da uhapse, tabloidi i televizije naravno cvetaju, ali vi ste u čuzi. Advokat. Advokat sve to naplaćuje nekim ogromnim ciframa, izađe pred kamere, sebi podigne rejting. Ali nije on taj koji će nakon toga 20 godina ležati u zatvoru. Neće se njegova kaseta vrteti u javnosti. Mogu li dobiti čašu vode? Naravno, vodi. Sa zadovoljstvom. Evo alternativnu scenariju. Znači, prvo, ispričat ćete mi kako ste se posvađali sa njim. Ispričat ćete mi kako je sve to postalo nasilno, a onda? Onda ćete mi reći kako ste vi znali da je Remu bio u zatvoru zbog silovanja. Kako ste se uplašili za svoj život. Onda? Ja sa tom izjavom odem kod državnog tužioca i kažem Linda Paulson, koja u Ristinu sarađuje, da mesto da vas hapsi i optužuje, treba da idemo na veliku porotu, gde su ipak mnogo veće šanse da vas oslobode, jer vi ste sve ovo ipak uradili u samoodbrani od jedne nasilnice. Šta se dešava sa kasetom po tom scenariju? Dokazi koji se pokažu pred porotom se pečate. Više se nikad ne pojavljaju. Raymond je pokušavala da izgodi od mene milion dolara. Ili bi rekla mom mužu da imamo vezu. Ja sam joj rekla da se to neće desiti. Ona je čak podigla slušalicu da zove Marva i tada sam joj šamarila. Ona mi je uzvratila i ne znam šta se dalje dešavalo. Ja udarila sam je njenim ličnim trofejem. I šta, ajde da dovedemo državnog tužioca i sve to zapišemo ako se slažete. Gospođe Paulson. A zar ne misliš da bi, pošto smo zajedno odgledali ovu kasetu, mogao da me zoveš Linda, a? See, man made a kind.
Kako izdržavaš? Osim što sam posramljena i besna i ne znam zašto mi Denis to radi. Dobro sam. Kako znaš da je Denis? Pa niko drugi nije imao pristup traci. Najmanje je bez policajaca imala pristup traci. Mm. Zatim kancelarija državnog tužioca imala pristup. Službenici koji rukuju dokumentima za veliku portu su imali pristup. Čekaj, tvoj advokat imao pristup i svi su oni mogli da je prodaju za 180.000 dolara, ali zar nije najbitnije to što se na kraju slobodna? Nekad poželim da nisam oslobođena. Ba ne bih morala sve ovo da gledam svojim očima. Reci mi istinu. Jesi li ti vidio? Nisam. Obećaj mi da nikada nećeš. Obećam. Došla sam da ti kažem da Mark hoće razvod. I kako si ti osjećaš zbog toga? Sasvim dobro. Mnogo mi je važnije u ovom trenutku kako se ti osjećaš. Kako to misliš? Pa mislim, jednog trenutka imaš nežnu, mirnu aferu sa udatom ženom. A već sledećeg trenutka saznaješ sa čitavim svetom da je ona ubila svoju prethodnu ljubavnicu. I na sve to snimak njihovog poslednjeg seksa i tog zločina postaje najtraženija videokaseta u gradu. A mogu li da prespavam kod tebe, a? Naravno. Šta sad nameravaš da uradiš? Unajmit ću apartman u hotelu Bele. A onda ću unajmiti ubistvenog advokata za razvod koji dobro zna koliko Mar vredi, a znam da se on neće mnogo opirati. Kad sve bude gotovo i kad se prašina slegne, trebalo bi da budem namirena sa preko 100 miliona dolara sa kojima, ako budem pažljiva, mogu da preživim. Bar dok ne nađem sebi još jednog bogatog muža. A da li bi došlo u obzir? Jedna si romašna. Pomislila sam da me to nikada nećeš pitati. A ti si veštac! A bukvalno sam završio pre 5 minuta! Šta pa još rad? Ti kao da si telepat? Da i jesam telepat. Jel? A o čemu ja sad razmišljam? Sad. Sad razmišljaš o tome da li ja znam da si ti pustio kasetu sa Lindom i Raymondom? Možda ti jesi to lombo. Vidi, ne kažem da sam i ja pustio, ali moraš da priznaš. Baš kad je cijela stvar počela da pleje, bum! Sve kocice otkažu i to je najžešća priča u gradu izbora. Jer je tebe ili jajka i muže žutu. Da. Pravi preokret priča. Ponizio si je, uništio je brak. Mrzela tog debelog skota. Ali pretvorio si je u kurvu u očima celog grada. Se mora ti bolje završetne scenarije. Ma nije kurva. On je razvedena žena sa 180 miliona dolara. I ljudi bo bio bilo samo da si primakli. Vas dvoje to ozbilj. Šta nam špiliraš? Ma nije baš da se skrio. Je li tu ta žena? Provodimo vreme zajedno. Tako sam i mislim. Kakav je scenarij? Ovo još to. Ne biš. Vrela. Takav osjećaj pruža milion dolara. Naslovio sam ga. Koliko? To je melo, pravi ima sve. Humor, priču, ne biće nikom. Znam šta ima, reci mi kako se završao. Pa, pošto je ovo Hollywood. Svi žive srećni i zadovoljni. Piščeva bivša žena, biva optužena za ubistvo i oslobođena i publicitet utire Putine karijere. Pisac se zaljubio Link Linde Paulson. I ona se razvodi od svog debelog bogatog muža. Pisac završi scenario, proda ga za 7 cifara s 5% bruto prihoda i njegova bivša žena je zvezda u filmu. Film postiže ogroman uspeh, pisac ženi Lindu Paulson i svi žive srećno do kraja života. A policajac? Policajac. A policajac je običan stojički heroj koji napravi sam.
A što si u tome što nikad ne saznaje da je u stvari lik Linde Paulson ubila svoj rat na američku Libanicu? Zato si ti pisac najmi, razumeš? Zato što se obučiš najveće moguće stranje od završetka. A ti si tako, nisu mi se obreti, ni genije, pa mi ti bar doši bolji kraj. Pa svi znaju da je Linda Paulson ubila svoju ljubavnicu. To nije nikako iznenađenje. I, na primjer, mnogo bolji kraj je da policajac ubije pisac. Potret je kao da je izvršena pljačka, krade kompjuter, uzima scenariju, potpisuje svoj, onda ga prodaje za 700 par. Onda se usere njegovu prelepu i velelepu kuću koja će njegova bivša žena da nastavi nakon njegove smrti. To jeste moj. Prebrojit ću ga. I dobit ćeš ime na ekranu. Slijedi ime na ekranu. Većina od vas ne prepoznaje odevenu, zovem se Linda Paulson. Svi mislite da ste me videli golu. Niste. Videli ste moje telo i sram vas bilo ako jeste. Ali Bobby Newman je jedini čovek koji me je video zaista golu. On je jedini čovek kojem sam verovala i jedini koga sam zaista volela. Pored njega sam se osjećala željenom, pored njega sam se osjećala voljenom, pored njega sam osjećala kao da zaista postoji nešto vredno življenja. A kad bismo vodili ljubav, ja shvatila sam šta znači biti srećan. Pa žao mi je što ga više nema. Ali bit ću srećna do kraja života, što je bio jedan njegov deo. Zato što mi je vratio nešto što sam mislila da sam odavno izgubila. Samo poštovanje. Bog te blagoslovio, Bobby. Hvala.
Bob je htio da zajedno radimo na jednoj seriji, htio da nazove Slepa pravda. Da bi mu nalazio priču, on bi pisao, ali sad, pošto ga nema, mislio sam da sam to radim. Ne znam da li bi bio zainteresovan da mi zastupiš. Što pišeš, vrlo rado. Ovaj scenar ima sve! Sjajnu priču, mnogo seksa, a ja obožavam crne! Nudim vam 1,5 milijuna i 7% od prihoda! Ljudi, ne znam ja kako vi postojete, ali kako je bilo ovako? 2 miliona i ceo još. Dogovoreno. Nego kad smo već na opuku, imate li još nešto zanimljivo? Imam ideju za jednu TV seriju koju sam htio da nazovem Slepa pravda. To je kao priča o policajcu koji je oslepio u pucnjavi, ali ostaje na poslu. Sviđa mi se. Imam ideju za jednu animiranu seriju, ako ti kad budeš odlučio da radiš. To je prava bomba. Zove se Prvi pas. Govori o psu Bobu koji govori i postaje predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Opa! Vidim ja, imat ćemo mi veoma plodu za rad. Vidimo se uskoro. Hvala vam, mnogo hvala. Šta je bilo, nisi reč rekao od kako smo izašli iz kancelarije? Šta je zašao? Vidi, Denis. Iz svih tvojih priča se mnogo čuje Bobijev glas. Nemam načina da dokažem da je sve on pisao, ali... Slepa pravda mi je zvučalo poznato, ali... Potpuno sam siguran da je Prvi pas Bobijeva priča. Pročitao sam je pre 5 godina. Bobi mi je rekao da je niko nije pročitao. Ja nisam niko, Denis, ja sam bio njegov agent. Ja sam pročitao sve. Verovatno zato što sam mu tada rekao da nije dovoljno komercijalna. Nikad je nikom nije pokazano. Bobi je mrtav. Šta ima veze? Ima veze jer sa koje god strane pogledaš ti si ukrao ideje drugog pisca i predstavio je kao svoje. I radi moje savesti, mislim da je najbolje da se ovaj povazi. Ja mislim da je greška od kačka. Samo, ne znam jesam li ga ti ubio, niti bih mogu to da odrežem. Suviše si dobar. Znaš, agenti možda nisu oličenje etike, ali Bobi mi nije bio samo klijent. Bio mi je prijatelj. Ako zatvorim oči pre svim tim, neće biti ništa bolje od tebe. Pokušavali da naučimo našu decu da ako ne lažu, neće morati da pamte ono što su rekli. Nevolja je u tome što je svako dete rođeno lažno, isključujući poneko dete koje završi kao sociopat. Ja ne mislim da je loše što većina dece laže, jer na taj način dece umeju da razlikuju dobro od lošeg i toliko se plaše kazne kad urade nešto loše da im je lakše da slažu nego da se suoče sa posljedicom svojih nedela. Ironija je naravno da je posljedica laganja skoro uvek mnogo gora od posljedice istinitog nedela. A sposobnost roditelja da tu poruku prinesu svoje deci i razlika između srećne i nesrećne dece. Ako mislite da ima teže zadatka za roditelja od ovog, onda ili nemate decu ili ne mislite da je laganje tako loše. U Hollywoodu, ovo drugo je, nažalost, prisutnije od ovog prvog, pa je krajnje djecu u ovom gradu. Tako zajedno. Tajni mutiraju u laži, a laži ubijaju.